Poštovani gledalci, javljamo se iz javnog preduzeća Gradska toplana. Evo, pred ovo uključenje sa direktorom Bratislavom Ćirićem komentarišemo vreme. Nekako je i to njima jedna od centralnih tema, jer prate i vremenske prilike. Bez obzira na to, grejna sezona traje do 15. aprila, ali očigledno, ako se bude nastavilo ovako, grejaće nas i posle 15. aprila. Gospodine Ćiriću, da li je to tako? Vaša sezona toplane traje do 15. aprila, međutim, uvek postoje oni dani kada ste vi pripravni, tamo negde iza 1. maja, jel tako, i nadamo se da neće biti tako, da ćemo vrlo brzo izaći iz zime, iako je ona kalendarski prošla. Da, kao što ste rekli, evo, još nekih desetak dana do kraja grejne sezone, međutim, zima se ne predaje, kao što vidimo, temperature spoljne su izuzetno niske, tako da mi svakako do 15. aprila držat ćemo naša postrojenja u funkciji, i to na kraju krajeva i spoljne temperature nalažu. Nakon tog 15. aprila mi imamo obavezu pripravnosti do 3. maja i evo, kao što svi vidimo, verovatno ćemo i u tom periodu morati da našim kupcima obezbedimo isporuku toplotne energije. Nakon to 3. maja nama se pripravnost završava, međutim, višegodišnja praksa unazad nekoliko godina je kazala da mi nakon tog 3. maja uvek budu nekih 2-3 hladnih dana, tako da mi u tom periodu pokrećemo naša postrojenja i trudimo se da našim korisnicima obezbedimo tople stanove. Tako će biti i ove godine, šta god da se desi, mi smo potpuno spremni, a sad čekat ćemo taj, da kažem, nezvanični, ali svakako kraj grejne sezone, kad god on to bio. Tako je bilo i prošle godine, čini mi se, nekako ste grejali i posle tog 3. maja, bilo je hladnih dana, bile su hladne jutra, hladne noći. Tako je, i nakon i prošle godine, i nakon završetka grejne sezone, mi smo možda, ja mislim, negde u prvoj polovini maja imali 2-3 grejna dana, zato što su spoljne temperature tako nalagale. Kažem, i ove godine će biti tako, ako spoljne temperature ili taj neki subjektivni osjećaj nalaže, mi ćemo svakako obezbediti tople stanove našim korisnicima. Ja mislim da već pravite neku vrstu rekapitulaciju ove grejne sezone koja je na izmaku, kakva je bila. Mi smo pričali u više navrata o tome da nije bilo problema ni tehničkih. To što se dešavalo i tu gde je bilo kvarova, rešavalo se u hodu bez ikakvih problema, bez da korisnici ostaju bez grejanja. Ovo je, da kažemo, i jedna vrsta prakse za sve što vam predstoji, jel tako? Proverava se na ovaj način sistem. Kakva je bila sezona? Što se tiče sezone, evo, puno za par godina mi stvarno nemamo nikakvih problema, i to je plod jednog stvarno temeljnog rada naše tehničke službe. Između dve grejne sezone, kad radimo taj neki naš godišnji remont i spremamo postrojenja za sledeću grejnu sezonu. I ove sezone, kao i prethodnih, apsolutno nije bilo nikakvih većih ispadanja, nekih havarija, tako da bukvalno ni jedan naš korisnik nije bio ni jednog trenutka bez toplotne energije. Imali smo par sitnih procurivanja, to smo rešavali u toku noći, tako da stvarno ni jedan naš korisnik nije osetio hladan stan zbog nekih naših tehničkih problema. Sve u svemu, u tehničkom smislu, mi u toplani smo stvarno prezadovoljni ovom grejnom sezonom, kao što smo bili i unazad nekoliko. Evo, čekamo da se ta grejna sezona konačno završi, pravimo, polako radimo na izradi plana remonta. Ove godine ćemo obaviti malo detaljniji remont, malo funkcionalniji, jer i naša oprema, koliko god je nova, prošla je 10. godina, tako da zahteva jednu vrstu dijagnostike u pauzi između ove i sledeće grejne sezone. Uradit ćemo taj remont i spremati se za sledeću grejnu sezonu, da i nju počnemo i završimo onako kako su naši korisnici navikli. Pretpostavljam da, pored naravno remonta, tu su i ostali infrastrukturni radovi. Spomenut ćemo samo na trenutak i tako širenje tog SCADA sistema, koji je prilično pomogao da u stvari vi vidite gde su problemi i da se oni nesmetano otklanjaju, iako sezona traje, iako postrojenja su, da kažemo, onako pod punom parom. Pa da, s tim što SCADA sistem još uvek nije u funkciji, mi imamo nekih 30-ak podstanica koji su potpuno tehnički opremljene, imamo taj SCADA sistem, međutim on nikada nije zaživeo, nije bio u funkciji. Iskustva drugih toplana i ono što je naš cilj jeste da bukvalno sve naše podstanice, imamo ih negde 100-110 podstanica, budu uvezane u taj SCADA sistem i da nam omoguće upravljanje tim podstanicama na najbolji mogući način, odnosno sa jednom
jednog mesta, to je odavde iz energane Senjak. Još uvek radimo na razradi tehničkih mogućnosti, ispitujemo tržište i odmah nakon grejne sezone pokušat ćemo da pokrenemo sve procedure za izbor najpovoljnijeg dobavljača za uvezivanje tih podstanica u SCADA sistem. U zavisnosti od cene koštanja vidit ćemo koji će to broj podstanica biti, to ćemo raditi, uslovno kažem, geografski, gledat ćemo da jedan deo grada bude potpuno pokriven tim SCADA sistemom, on će nam omogućiti da upravljamo tim SCADA sistemom, omogućit će nam u realnom vremenu očitavanje utroška toplotne energije, što sada radimo, da kažem, manuelno, naši ljudi izlaze na teren, ne možemo to za jedan dan da završimo, taj SCADA sistem omogućit će nam da sve to premostimo i da upravljamo podstanicama, da očitavamo toplotnu energiju i da sve to radimo u realnom vremenu. Kakva je naplata? Što se tiče naplate, ja i pored, da kažem, otežavajućih okolnosti ove prošle godine vezane za pandemiju COVID-19, imali smo mali prekid u naplati potraživanja kada blagajna uredbom vlade nije mogla da radi. Bio je osetan pad naplate potraživanja, međutim sve to u toku leta kada su računi manji na doknadi. Ja stvarno moram da kažem da sam zadovoljan naplatom, imamo stručne službe koje se time bave. U velikom broju slučajeva omogućavamo neko odloženo plaćanje tih dugova, jer smo potpuno svesni da su naši računi dosta veći od ostalih javnih preduzeća i da mi jednostavno moramo da našim korisnicima omogućimo da te račune, naročito u zimskom periodu, što lakše plate. Je li ima oni koji su možda u pretplati, u stvari da rasporede novac i tokom leta pa daju više novca, prosto se vraćaju na onaj raniji sistem, paušalni sistem naplate? Pa da, ne možemo kažemo da je to paušalni sistem naplate. Tako obično ljudi zovu zato. Tako je, možda neko uprosečavanje računa pre, ali imamo dosta naših kupaca koji taj letnji period kada se plaća samo fiksni deo, kada su računi dosta manji, da odvoje određena sredstva i da u toku leta stignu neku pretplatu i za sve to oni imaju 5% popusta, što u principu i nije malo kada dođe zimski period, kada su računi veći i kada nastanu poteškoće sa plaćanjem. To i nije tako loše, ali tako? To je rasterećenje kućnog budžeta kada stigne račun, na primjer, od 12-13 hiljada, mora se priznati. Naravno, to je stvarno jedna dobra stvar, ali mi moramo da shvatimo da ne mogu svi da sebi da priušte da tako veći iznos preko cele godine izdvaju za to planu, ali naravno oni koji mogu, kada dođe zima, ostvaruju 5% popusta i to je znatno olakšavajuća okolnost. Sa početkom remonta i naravno sa infrastrukturnim radovima i sa lepim vremenom, sledeći put ćemo se sigurno viđati na terenu, ali evo za kraj ovog razgovora da spomenemo da šta je ono što biste možda od većih radova izdvojili za ovaj razgovor, ali kažem, eto, ostavljamo prostora da se vrlo brzo ponovo sretnemo, ali negde na terenu, negde na polju. Da, evo, nama je prioritet da onako, kako smo navikli, završimo ovu grejnu sezonu, nakon toga ćemo po planu remonta krenuti u remontu naše postrojenja, radit će se u energani Senjak, na remontu kotlova, na zamenu nekih potrošenih delova. U finansijskom planu i programu odvojili smo određena sredstva za zamenu dotrajalih cevi, najpre ćemo po svemu sudeći raditi u ulici Branka Radičevića iza zgrade upravnog okruga prema školi Vuk Karadžić, tamo na mestu na kome se planira parking, znači sinhronizujemo se sa gradskom upravom i sa njihovim radovima. Imamo određena sredstva izdvojena za taj SCADA sistem koji smo malo čas spomenuli i imamo određeni iznos sredstava za izgradnju novog toplovoda, vidjet ćemo da li ćemo stići, kako će se sve razvijati i kako će na kraju krajeva i ova pandemija uticati na celokupno poslovno okruženje, da li ćemo imati mogućnosti da uradimo i eventualno neki novi toplovod. Radit ćemo u Tigrovom naselju, očekujemo da pustimo anketu u jednoj ulici u Tigrovom naselju da vidimo kakva je zainteresovanost građana i da konačno to staro Tigrovo naselje pokrenemo, da povećamo broj korisnika i da krenemo polako da gasimo ta individualna ložišta koje su na kraju krajeva i imaju veliki negativan uticaj na našu životnu sredinu. Hvala vam na ovim informacijama i nadam se da se sledeći put vidimo na terenu i svi se negde nadamo lepom vremenu. Hvala vama i vašim gledalcima.
Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije vesti iz gradske toplane. Oni neće prekidati rad ni posle 15. aprila, ukoliko imamo ovakvo vreme, ali verujemo da neće biti tako. Studio.